Dragi youtuberi, evo nas ponovo u novom kanalu. Danas ćemo snimati GTA 5 drugu epizodu. I ovdje je jedan poznati youtuber, 90 subscribera ima, Shadesovija. Upalite me. Malo je popio. Sunce ljubio. Popio još jednu, sine. Da se zamagli. Sine moj, ljubi tebe laki tvoj. Mršu pičko materiju ti jasno, sine. Ali u mom sliku nema psovanja. Opet. Nije u mami. Još. Pi 5-6 puta. Da. Da vidiš kakav će ti bude čovjek. Pijan duraš. Još. Još. Ovo se držaš, bude. Ja sam budu. Eto ti tvoje pijanice. Kakav je. I evo jedna pesma za vas youtuberi. Pojačaj, sine. Još. Pojačaj slobodno. Do gaske. Čekamo malo dok se smanji ovo pijanost. Koja ti ta pesma? Evo ga, sad će prestanaki. Sinko, pojačaj malo to. Još, okej. Još. Ti stani na kumaricu koju ćeš da jebeš, stani. Gdje što će raditi tvoja žena? Stani na kumaricu koju ćeš da jebeš, tamo je, ne sam postavila. Eno. A, nemoj crnkinju, ona nije dobra za jebanje. Šta radiš, bre? Ajde, hoćeš da izađeš napolje više ili ne? Idemo napolje, ljudi. Hop. Malo ste još uvijek pijani, gledam. Ni slučajno nema ništa da uzmeš iz garaže. Neću. Daj pokaži mojim gledalcima Erosa. Mojim gledalcima. Našim. S pomoću mene igraš ovo. Ja ću dođi na moj kanal i da nema nikoga. Evo moja rasmice, gospoda, ali Da nema... čujete zvuk motora. Ali malo driftaj, jednom. Pa klera, 5-6 krugova. na moj kanal. Nemoj drift, sve bez teško. Slušajte zvuk. Cepe gume malo. U garaži. Nemoj, Lazare! Pa! Šta radiš, bre? Kuda ćemo da čuvamo igru? Ma ne bre to, nego... Neću da mi uništi. Sad si mi upropastio. Što mogu da brišem? Pa nemoj vrate, šta mi uzimaš moje Erosa? Sad stopiraj to. Sad stopiraj.